Gospodin Zlatanov, očekivali smo onako potajno da se dogodi iznenađenje, da doneste bodov ili makar bod, međutim, na kraju ipak nije bilo tako. Pa tako, mi smo juče otišli sa malo oslabljenim sastavom, međutim, ekipa koja izađe je ta što imamo najjače trenutno. Posle bolje igre u prvom poluvremenu i zrelih šansi koje smo imali, stigla je kazna, znači kad iskoristimo šanse, stigla je kazna, domaćin je poveo sa 1-0. Posle toga utakmica je bila borbena. Nije se igrao fudbal, znači bila je više rasprave na utakmici nego što se igrao fudbal. Tu je nervozna utakmica, sudija je bio mlad, prvi put sudi, došao je da se uči na takvoj utakmici, znači tu kad dođe sudija već treba da bude. Nije mu bilo mesto tamo. Tako, nije mu bilo mesto. Upropastio je dobru utakmicu. Što se tiče rezultata, mogli smo i mi da dobijemo, više su oni imali sreće, dali golove. Propustili ste neke prilike, čovjek? Tako, u prvom poluvremenu smo imali 3 zicera na početku i obično tako biva kad se ne iskoriste šanse. Domaćin je iz prve poluprilike dao go. Posle toga su se branili, sudije je malo bio na njihovoj strani. Što se tiče rezultata, nije nezasluženo, ali što se tiče toga da smo mi dobili 5 žutih kartona, 2 crvena kartona i onako smo jedva sastavili sastav. Sad nam dosta igrača ne mogu da igraju na sledećoj utakmici, dolazi balkanski dobra ekipa. Vidjet ćemo, znači... Kako ste dobili crvene kartone? Pa dobio je zadnji igrač u 85. minutu. Sudija, naš igrač je pomerao se da ne napravi taj faul, međutim protivnički igrač je udario našeg igrača, pao. Po pravilima kad zadnji igrač napravi prekid, znači mora se da karton. Posle toga sam ja isključen u zadnjem minutu, na prigovor u 87. minutu. Rekao sam sudiji da u 87. minutu ne može da pokaže produžetak 3 minuta, znači treba da sačeka 90. minut. Tako je. On je pozvao, pomoćni pozvao, glavno rekao da me istera sa utakmice. Da, zbog toga. U izveštaju posle utakmice su napisali da sam isključen u 87. minutu, a ne u 90. Tako da, to samo potvrđuje moju tvrdnju da je 87. minutu pokazao 3 minuta produžetak. Kao što sam rekao, u sledećem utakmicu dolazi nam ekipa Balkanskog. Znamo svi kakva je to ekipa, iskusna, dobra. Vidjet ćemo, imamo dosta kadrovskih problema, ali radit ćemo ove nedelje, spremat ćemo se za tu utakmicu, pa vidjet ćemo. Idemo dalje, sve bolje i bolje igramo, šteta što ovu utakmicu, što smo izgubili, prekinuli taj niz, ali nadam se da ćemo u nedelju odigrati i da dobijemo utakmicu. I vaš kolega, Panajotović, se isto žalio i oni su otišli nekompletni i vi nekompletni. Taj problem, posao, škola, fakultet, sve to veliki problem za amaterizam. Tako je. Dosta igrača iz Pirota koji igraju u zoni, rade u Tigru, znamo kako je sada nezgodno vreme, igra se negde 2:30, znači ko je u prvoj i drugoj smeni, ko radi tog dana uopšte ne može da krene na utakmici. Krenuli su fakulteti, ljudi su da otišli na fakultete, ne mogu da dođu iz Beograda, da dođu samo za tu utakmicu. Tako da krpimo nekako sastav i šta je tu, nije samo naš problem, tako da... Sudbina. Sudbina, tako. Da.